Knjiga recepata Miloša Novakovića iz Niša puna je prepisa za nesvakidašnje kolače, torte, druge poslastice, i po ukusu i po izgledu. Ali ima li Miloš recept za uspešan posao? Hrana me od uvek interesovala i svestan sam bio da ću se baviti hranom na ovaj ili onaj način. Dugogodišnje iskustvo imao sam sreću da radim paralelno u fabrici keksa i da studiram, tako da to jeste bilo naporno, ali jeste jedna velika sreća da kroz praksu momentalno ovo što učim na fakultetu vidim da je jako primenljivo. I dok Miloš u Korici pravi sladoled i cheesecake egzotičnih ukusa, u Tornadu u Malošištu kraj Niša Dejan Milenković čuva tajnu tradicionalnih recepata Juga Balkana, koje je njegova majka nasledila od svoje. Evo, imamo svoje poljoprivredno gazdinstvo već 2 godine, ovo je 2. godina kako radimo. Radio sam u vojsci 8 godina, završio sam s vojskom, vidio sam perspektivu na selu, da se bavimo proizvodnjom zimnice. Moja majka se inače bavi proizvodnjom zimnice, pravi fenomenalne proizvode i tako sam se odlučio za ovaj potez da radimo na selu. Ja sam dete sa sela, bavila sam se poljoprivredom, pa sam radila onda u državnoj instituciji kod vojske. 2005. godine kao tehnološki višak sam dobila otkaz i onda sam radila kao u komercijali više preduzeća i tako. Sad smo ovde gde jesmo. Drugi pak iz sela nikada nisu odlazili. Dobrica Radojković u Ostrovici ima stado od 177 koza i mlekaru odakle kozje mleko i jogurt, sir i kačkavalj stižu i do Beograda. Ostao sam zato što volim selo, volim zdrav život, volim prirodu i volim životinje. Najviše zbog toga, a probao sam da se bavim svim i svačim ovde. Znači i ratarstvom i vinogradarstvom. I tek kad sam počeo sa kozama da se bavim, vidio sam da može od toga da se živi. Počeo sam sa 5 koza koje sam nasledio od oca i onda sam 2004. godine uzeo sredstva od agroprometa, 2500 eura i od njih sam kupio još 50 koza i tako se počelo to da omasovljava. I onda smo uključili celu porodicu, supruga i ćerke 4 i tu je ova šira rodbina koja nam pomaže. Nije proizvodnja hrane jedini posao koji uspeva na jugoistoku Srbije. Zanat od dede i oca koji je prerastao u ozbiljan posao, nasledio je i Veljko Nikolić. Kada kažem da radim alate za obuću, svima prvo padne na pamet da radim obuću. Međutim, to nije tako. Mi radimo alate, odnosno kalupe za direktno ubrizgavanje poliuretana, PVC-a, TR-a i tako dalje, što bi značilo da mi bukvalno uradimo alat koji proizvođači, odnosno industrija obuće koriste u svojoj proizvodnji. Znači, oni prave obuću, a mi pravimo alate. Nema takvih puno u Srbiji. Mislim da sam jedini proizvođač alata za obuću na ovim prostorima, mislim i na Balkanu. Sa poslom sam samostalno počeo pre 3 godine, preuzeo posao od oca, uporedo sam radio u jednoj telekomunikacionoj kompaniji, međutim, došli smo do tog nivoa da je potrebna sva pažnja da se preusmeri na ovaj porodični posao. Svako bi rekao da jeste i rizik i na neki način ludost, kao što su mi svi rekli kad sam krenuo samo sa ovim poslom. Jer preduzetništvo u Srbiji nije najcenjenije, pitanje je koliko je isplativo i sami znate da je naplata u Srbiji teška, ali eto, nadamo se najbolje. Zato što smatram da ima potencijala, zato što posjedujemo know-how, zato što posjedujemo znanja potrebna za proizvodnju alata za obuću, tako da mislim da i pored ovog podneblja možemo proizvodnju, odnosno naše proizvode da plasiramo i na neke inostrana tržište. Milan Jović je pak krenuo u potpuno nove vode. Prateći savremene ekotrendove, okrenuo se prirodnim materijalima, i to onom kojeg uopšte nema u Srbiji,
Uvozi plutu i od nje proizvodi novčanike, futrole za mobilne telefone, navlake za lična dokumenta. Uvijek sam se interesovao za ovu vrstu posla. Konkretno taj maker movement sam pratio od početka, od 2005. godine kada je nastao, tako da uvijek su me zanimale te rukotvorine. I onda sam gledao, vidio sam neke mnogo interesantne stvari kojih kod nas nema, a koje bi, eto, mogle da prođu na našem tržištu. I eto, to je polako, krenuo sam da razmišljam u tom pravcu i krenuo da radim. Dizajnom, ali tašni i torbi bavi se Anđelina Branković. Najnoviji model napravljen je baš po merama prilagođenim zahtevima low-cost aviokompanija za ručni prtljag za koji se dodatno ne naplaćuje. Još od malena sam pokazala interesovanje za modu. Imala sam svoju svesku koju sam sakupljala i crtala svoje modele od garderobe i torbi. Sve to je naravno ispunjavala mama koja je to šila i kasnije sam i ja pokazala svoje interesovanje za to, naučila da šijem. Još u osnovnoj školi sam sašila svoju prvu stvar, tako sam krenula da šijem garderobu. A ideja konkretno za posao javila se kad je sestra kupila srebrne baletanke uz koje je bila neophodna torba. Došli smo do toga da ja sašijem. Probala sam se na iznenađenje svih, sašila sam torbu koja se svima dopala. Odmah je ona pohvalila svojim drugaricama i tako je krenula priča. One su pitale da ja sašijem njima, samo naravno u drugoj boji i tako je sve krenulo. Da li dobre poslovne ideje tako lako dolaze? I da li je dovoljno samo slediti snove iz detinjstva? Ljudi za koje je mali biznis, podrška i razvoj preduzetništvu glavni posao već 10 godina, kažu da je to jedan od uslova, ali ne i jedini. Ekonomisti iz Eneke širom Srbije su razgovarali sa hiljadama onih koji su želeli da se otisnu u preduzetničke vode i kažu da odgovor na pitanje koji je recept za uspešan mali biznis nije ni malo lak. Naprotiv. To je najteže pitanje koje jednom, da kažem, ekonomskom ekspertu može da se postavi za ove teme, baš zbog toga što smo podržali preko 90 različitih poslovnih delatnosti i svake godine primimo kroz program Pokreni se za posao preko 2500 prijeva, 2500 ideja i baš zato što ih ima tako puno, tu se definišu neke različite komparativne prednosti određenih regiona, da li su to sirovine, da li su to ljudski resursi, da li su to mogućnosti za lako plasiranje robe na tom tržištu koje je kupovno sposobniji ili ne. Tako da jako je bitno razbistriti tu ideju. Mi to tako i zovemo razbistravanje poslovne ideje, gde razgovaramo sa preduzetnicima i ukazujemo im na neke ključne prednosti ili mane od određenog biznisa. Tako da smo do sada i preko telefona i preko mailova, ali dosta i uživo pomagali preduzetnicima da se baš fokusiraju na određeni biznis. Jer svako ko je, da kažem, ima taj preduzetnički duh, on samim tim ima i više preduzetničkih ideja. Razmišljao sam uvek u privatnom biznisu, ali u različitim pravcima. Gde god sam radio, to je super, to može da se radi. Pa radim na nekom drugom mestu, to je super, to može da se radi. Znači čovjeku treba iskustvo da izdefiniše te neke svoje želje i svoje vizije, da bi onda imalo smisla ono što radi. Postoji zaista spektar ideja kojima ljudi žele da se bave. Teško je definisati, često se one vezuju za regioni iz kojih oni dolaze. Ako je negdje bila razvijena drvna industrija, onda imamo dosta i proizvodnju nameštaja od pločastih materijala, proizvodnju nameštaja od masiva i tako dalje. U Leskovcu, na primjer, to je proizvodnja tekstilnih proizvoda. Dakle, vezuje se za one regione gde je nekada bila razvijena industrija, jer tu postoji dosta onih ljudi koji poznaju taj posao kojim se bave. Ono što u nekom kratkom razgovoru sa preduzetnicima koji totalno nemaju ni ideju šta je njihova ideja, ja uvek kažem, ajde da radimo jedan mini test i da postavimo 3 pitanja, da svakom sam sebi postavi 3 pitanja. Prvo je pitanje šta je to što volite da radite. Jer na početku biznisa, pogotovo za ove ciljne grupe i mlade i žene preduzetnice i osobe koje su ostale bez posla, jako je bitno da vole to što rade jer treba im mnogo energije, mnogo ulaganja, mnogo entuzijazma, na početku mnogo i neprespavanih noći jer se žuri sa proizvodnjom i tako dalje.
mora se ima ta neka ljubav prema tom poslu, jer to čini neku, da kažem, dodatnu vrednost, odnosno neku razliku u odnosu na one koji, ajde da kažem, odrađuju svoj posao ili rade posao koji ne vole. Dobra stvar je što ja volim da radim ovaj posao, pronašao sam se u ovom poslu, tako da mi bukvalno ništa nije teško. 12 sati, ponekad i više sam u firmi, ujutru od nabavke svega što je potrebno za taj dan, do organizacije posla, pa kasnije i do samog rada na stvaranju proizvoda. Kada dođe vreme za isporuku proizvoda, naravno, isto to ja radim, montažu i tako dalje. Posao se rodio iz zadovoljstva, pošto sam došla na prekretnici na kraju srednje škole, da li da studiram ili da radim ovaj posao, odlučila sam da ipak radim to što volim, što me čini srećnom i bavim se izradom torbi. Nekada 12 i više sati sam na poslu, kada nisam na poslu razmišljam o poslu, sva sreća pa imam podršku porodice, sve to radimo da bi u nekom narednom periodu bilo bolje, da osavremenimo proizvodnju i samim tim imamo više vremena za neke druge aktivnosti. Sledeće je pitanje da li posjeduje sva znanja, da li ima sve informacije, da li ima iskustvo potrebno da bi se bavio tim biznisom, da li je to proizvod ili usluga, vi pre svega treba da tehnološki kažete ok, ja mogu da proizvedem proizvod, da li je to prehrambeni, tekstilni i tako dalje. U tom obliku, u tom obimu, po toj ceni, da cena koštanja odgovara i prodajnoj ceni i tako dalje i da tehnološki ga dovedem do kraja, da bude finalni proizvod. Nije uopšte jednostavno. Ja sam se prilično dugo spremao. Ja sam ovu ideju imao još možda 2010-2011. godine. Već sam imao viziju i proizvoda, kompletne ponude. Onda sam gledao, krenuo sam da tražim šta mi je potrebno od alata, mašina, od iskustva nekog, tehničkog znanja i tako dalje. Danas je moguće naći apsolutno sve na internetu, tako da sam se sa te strane spremio na neki način i onda sam krenuo lagano u nabavku opreme. Eksperimentisao sam sigurno 1 godinu dana, dok se nisam potpuno izučio i sa softverom i sa mašinama i dok nisam na neki način imao spremne proizvode. U Srbiji mislim da nemam konkurenciju što se ovog biznisa tiče, međutim, u Italiji se proizvode izuzetno kvalitetni alati za obuću, bukvalno to je i kolevka tog obućarstva, oni diktiraju trendove i naravno krenuli su da rade alate. Mi ovo što ovde radimo smo krenuli bukvalno ne znajući princip rada, know-how i svu tehnologiju koju oni koriste. Znači, sve smo sami krenuli. Saznajemo putem interneta najčešće, iako dosta stvari ne možemo da vidimo na internetu, pa probamo sami. To nas puno košta dok eksperimentišemo, dok neki način proizvodnje ne usvojimo u potpunosti. Pa prva znanja sam sticao od ovih prvih proizvođača. Znači imao je u susednom selu čovek koji je imao koze, pokojeni Rače. Od njega sam učio prve lekcije što se tiče kozarstva. U knjigama to nije bilo ni obrađeno sve. Čak i sad ne postoji u ovim knjigama za tehnologiju obrade mleka, uopšte ne postoji obrada kozjeg mleka. Znači, imao sam radnike iz mlekarske škole iz Pirota koji nisu znali da prerade kozje mleko. Radili su ga kao kralje i ispadalo je sve naopako. Uopšte nisu ispadali takvi proizvodi kao što mogu od kraljeg mleka da ispadnu. Tako da smo bili primorani da svu literaturu, što se nalazilo u međuvremenu u Srbiji i Jugoslaviji, čitamo. A najviše sam naučio kad sam boravio 2006. godine u Holandiju i u Švedsku. Tada sam posetio njihove institute tamo i mlekare i onda sam vidio kako se to radi i tada sam naučio da koza može da ima i zimi mleko, ne samo leti. Što mi to ovde niko nije savjetovao, pa čak i sad neki veterinari kažu da to nije ispravno. Međutim, ja sam probao na njihov način i ništa se nije promenilo kod koza, niti zdravstveno stanje njihovo, niti kvalitet mleka, sve je u redu. Velika je pomoć to iskustvo, jer otprilike tada nikad ne možete znate šta vas čeka, ali otprilike znate šta vas čeka.
Znači, upućeni ste u segmente poslovanja raznih, da li je to prodaja, da li je marketing, da li je proizvodnja, ko se čime bavi, ali moja preporuka je da se pre svega krene sa praktičnim radom, sa nekim iskustvom, pa da se vidi. Iskustvo u proizvodnji i prodaji imam nekih 8-9 godina, sad tačno i ne znam koliko, ali pre svega sam video kako se to radi, kako treba da se radi, iskusio i proizvodnju kroz rad u proizvodnji, a kasnije kao tehnolog u proizvodnji, pa kasnije i kao tehnolog u prodaji, tako da sam pre početka privatnog biznisa sve segmente prošao, da kažem, kroz sve segmente poslovanja, i proizvodnju, i prodaju, i nabavku, i sve ono što čini jedan posao. I treća, jako bitna stvar koju objašnjavamo preduzetnicima, da i pored te neke dobre komercijalizacije proizvoda na tržištu, još bitnija je ta finansijska održivost preduzeća. Odnosno, da li kroz tu prodaju tog proizvoda ili usluge na tržištu mi pokrijamo i sve, pre svega, troškove poslovanja, od pre svega radne snage, kancelarija, i fiksnih i variabilnih troškova za samu proizvodnju, da bi firma uspešno poslovala. Ukoliko neko zna gde će, u stvari je razradio svoju poslovnu ideju, zna kome će prodati svoj proizvod, zna svoje tržište nabavke i prodaje, dakle, ukoliko zna koje su sredstva potrebno da bi se neki posao razvio, onda taj biznis ima neke šanse da i bude održiv na kraju. Postoji mnogo firmi, mnogo preduzetnika koji su iz neke hobi varijante krenuli u ozbiljan biznis i još uvijek nisu sagledali tu finansijsku stranu biznisa, tako da ili rade u minusu ili rade na nekoj pozitivnoj nuli, što nije cilj, jer se uspešnost svakog biznisa, to ja stalno preduzetnicima objašnjavam, koliko god vi to volili, imali lep proizvod koji se vama sviđa, on mora da se sviđa i tržištu i od njega morate zaraditi, jer je ta finansijski sredstva, odnosno novac koji dobijete, je jedino merilo uspešnosti biznisa. Moja ciljna grupa kupaca su uglavnom mladi i srednjovečni ljudi iz urbanih sredina koji prate te modne i tehnološke trendove i koji imaju donekle razvijenu svest o ekologiji, koji cene, odnosno ekoproizvode. Ta grupa je kod nas relativno mala zbog opšte situacije, ekonomske situacije u zemlji, ali ipak dovoljna za jednu osobu koja se trudi da to tržište pokrije takvim proizvodima. Ispitivanje tržišta sam ja dosta uradio kroz taj posao u prodaji samoj u toj belgijskoj firmi koja je sada moj dobavljač sirovina. Ja dok sam radio za njih, ja sam video, sarađivao sam sa mnogim pekarama i poslastičarama i video sam njihove proizvode, njihove cene, njihovu ponudu, šta se tu dobro prodaje, šta se najviše traži. Tako da tih godinu dana sam ja otprilike već imao u glavi gde ću ja da se nađem i kako ću svoj put na tržištu da pronađem. A kasnije kad sam se odlučio da pokrenem svoj posao, naravno da sam prvo otišao da vidim da li mogu da nađem kupce. Dok je otac radio, tržište je bilo izuzetno veliko, sad se to svelo na svega par većih proizvođača obuće sa kojima intenzivno sarađujemo dugi niz godina. Prve godine mi je bilo izuzetno teško. Zašto? Zato što smo dosta kupaca jednostavno izgubili. Krenuo sam ponovo sa gradnjom te liste kupaca, odnosno da nađem neke nove partnere sa kojima ćemo u narednom periodu da sarađujemo. Ceo marketing mi se svodio na promociju na društvenim mrežama, zato što je to najjednostavniji i najjeftiniji način reklame, što mi se kroz par meseci isplatilo. Ponovo smo pokrenuli proizvodnju u punom kapacitetu, otvorili još par novih kupaca koji su izuzetno zadovoljni našim proizvodima i nadamo se da ćemo u tom tempu, ako ne i brže, da nastavimo i dalje. Kad sam rešila da se bavim time, izradila sam još par modela, slikala sam ih i pošto je za mene tada znao samo uži krug prijatelja, to je trebalo da se podigne na viši nivo, da
drugi ljudi čuju za mene, da sve to krene. I pošto je Facebook mreža dostupna uglavnom svima, napravila sam Facebook stranicu pod nazivom Torbe Mag &M. Na njoj sam izbacila svoje modele i tako su krenuli prvi lajkovi, prve porudžbine, uglavnom preko Facebooka. Međutim, u toku je izrada sajta koja bi udvostručila moju promociju i moju prodaju. Kod poznatih i nepoznatih ljudi gde sam planirao da plasiram svoju robu kafića, hotela, restorana, došao sa ponudom i idejom da vidimo da li možemo nešto novo da iznesemo na tržište. Naravno, ta ideja je bila prihvaćena, možemo, naravno, hajde da probamo novo, da vidimo šta je to. I kad sam ja, recimo, nekih 4-5 pozitivna odgovora dobio, onda to je već bilo, nema više nazad, to je to, krećemo, naravno, kalkulacije, koliko mene to košta, koliko će meni biti potrebno u tih 4-5 da bi ja mogao da opstanem, za početak da opstanem, ajde da kasnije tek dođemo do neke moje plate, ali za početak da tu moju ideju počnem da realizujem. Prva godina je bila baš teška, za razliku od druga je malo lakša, ali prva godina je bila, bukvalno smo radili samo da budemo na tržištu i da ljudi upoznaju naše proizvode, a zarada je bila bukvalno ravna nuli, možda se kaže. Samim tim što je na medijima propraćeno dosta, nemojte ovo kupovati, nemojte ovo kupovati, afere razne, nameštene ili nenameštene, nije bitno. I pretežno ljudi su izgubili poverenje, traže zdravu hranu. I videli smo da se to stvarno isplati, da smo na pravom putu, jer od 5000 jedinica koje smo napravili različitih vrsta, znači ajvara, prošle godine nismo imali slatki program, znači imali smo ajvare od raznih vrsta ajvara do zelenog, mešavinu ajvara pinčura i ljutenice. Da se to dobro pokazalo na tržištu, da smo pokupili sve neke nagrade koje su bile, gde su bili sajmovi, dobili zlatnu medalju, što je nama najdraža, sve su lepe, ali ona je najdraža sa Novosadskog međunarodnog sajma i jednostavno odlučili da sa prošlogodišnjom prodajom kupimo ovu kuću gde smo sada, naravno koje je potrebno ulaganje i adaptacija i krenuli sa ozbiljnim radom. Pa bilo je problema u početku, naročito sa Nišlijama koji su izbjegavali. Sa Beogradom nije bilo problema. Što se toga tiče, bilo je problema samo zbog daljine. Ali Niš sve više uviđa značaj zdrave hrane i ove sredine naše ekološke, nezagađene ovde i puno njih dolaze i kući da vide to kako se radi kod nas. I zadovoljni su svi. Ima li tržišnih viškova ili prodate sve što proizvedete? Nema viškova uopšte. Znači, mi nemamo zalihe uopšte. Znači, sve što se preradi, to se u toku nedelje sve proda. Može da se živi, znači, za jednu porodicu je bitno da ima najmanje 50 koza, da bi mogla da živi od toga. Znači, sve ostalo treba da podredi toj proizvodnji, znači da zasejava ovo krmno bilje koje će da koristi za ishranu koza i neće biti problema uopšte. Naša cena je izuzetno dobra, znači mi zimi plaćamo 57 dinara litar mleka, leti je 50 dinara i plus 7 dinara premija, znači to izađe baš dobra cena, skoro duplo više nego ostale mlekare što plaćaju kozi. Tako da ima prostora, može znači da se još i otkupljuje i tržište je gladno još. Znači nismo zasitili ni naše, a za izvoz da ne pričamo. U današnje vreme, ajde da kažem krizno, ne mislim kod nas nego šire, uspešne firme se izdvajaju pre svega po uspehu u prodaji. Toga što proizvode ili toga što trguju ili ako su to usluge u pitanju. Tako da se mi što više trudimo da kroz preduzetnicima predočimo tu stranu i da samim tim svoj proizvod definišu u tržištu ili s druge strane imamo i slučaj da idemo i sa inovativnim proizvodima gde ne postoji već tržište za taj proizvod, nego jednostavno onda se ide onim dužim putem da pre svega ljudima predstavite da oni imaju neku potrebu za koju možda nisu ni znali da imaju, kao što pre 20 godina nismo imali potrebu za internetom i Facebookom, pa sad svi imaju potrebu za tipa ove aplikacije pa čuda. Znači jednostavno onda idu na to da stvore potrebu kroz ljudi, da prezentuju svoj proizvod. Ukoliko se naravno potrošačima i kupcima to dopadne, onda jednostavno kreiraju novo tržište. I
u mnogim delatnostima je to slučaj, ili ono što se takođe pokazuje kao jako dobro, ta neka multidisciplinarnost, gde ljudi čak iz nekih drugih oblasti, drugačijeg smera obrazovanja, sve to ulaze u neku totalno drugačiju delatnost, da li to bili ljudi koji su ne znam, inženjeri ili ekonomiste pa ulaže u poljoprivredu, ili s druge strane neko ko je bio sve vreme u sektoru usluga, odlazi u proizvodnju i tako dalje. I tu se onda te neke prednosti i znanja iz različitih oblasti kombinuju i onda dolazimo od tih nekih inovativnih pristupa i proizvodima i tržištu i sve to. Postoji zaista različiti ideje koje smo podržali do sada. Dakle, imamo od proizvodnje neke prirodne kozmetike, zatim imamo proizvodnje slatko-ljutih papričica, što je nešto potpuno inovativno, proizvodnja naočara od drveta, koje su možda jedinstvene u Srbiji, proizvode se u Zrenjaninu. Zatim imamo proizvodnju, ajde da kažemo, građevinskog materijala od tetrapaka, od presovanog tetrapaka koji je recikliran i koji se koristi kao izolacija. Zatim imamo proizvodnja praha koji se kasnije pretvara u gela koji služi za gašenje šumskih požara. To je nešto što je inovativno i što je patentirano. Takođe imamo proizvodnju solarnih sušara ovde u Niškoj banji. Zaista postoji spektar proizvoda i usluga koji su potpuno inovativni, koji se zaista su uspeli da dođu do krajnjih kupaca. Iako je bilo teško da, kad imate neki novi proizvod koji nije poznat tržištu, jako je teško doći do novih kupaca jer njima je nepoznanica šta je to što vi njima prodajete. Naši klijenti su zaista uspeli što sami, što uz pomoć i našu, kroz naše poslovne obuke i kroz naše savjetodavne usluge, uspeli su da dođu do krajnjih kupaca. Ideja, dakle, ne manjka, ali para nema. Najveći problem početnika u biznisu je početni kapital, a do njega se u Srbiji teško dolazi. Ipak nije nemoguće. Kako? Pogledajte u narednoj emisiji Mali biznis, veliki posao.